Pozdrav, dobrodošli na kanal Polje kluba. Ja sam Aleksandar Petrović i mi danas pričamo o agroprevarantima. U prošlom videu smo govorili o kontrolisanom, odnosno ograničenom izvozu žitarica i kako i da li ono utiče na rast, odnosno smanjenje cene. Ako ga niste odgledali, odgledajte ga, link će vam biti u opisu ovog videa. Tada smo najavili da ćemo danas pričati o tome ko i kako hoće da prevari ratare. Ali oni su se utišali nešto, verovatno ne zbog našeg videa, ali zbog činjenice da su bili izbori. I zato mi danas nećemo pričati o njima. Naravno, ukoliko se povampire pa opet krenemo po televiziji i novinama da daju neke izjave, naravno da ćemo snimiti video i o njima. Ali danas ćemo pričati o onim klasičnim pravim agroprevarantima. E da, zamolio bih vas, ako to do sada niste uradili, da zapratite naš kanal. Jednostavno, kliknite na ovo ovdje dole dugme desno, prati i to je to. Vas to ništa ne košta, a nama će to stvarno puno da znači. Hvala vam. Uhapšen je direktor uprave za agrarna plaćanja. Uhapšena je grupa od 11 prevaranata. Pravosnažno je osuđen direktor uprave za agrarna plaćanja na 3 godine i 6 mjeseci. Uhapšena je velika grupa prevaranata od 180 ljudi. Odnosno poljoprivrednika. Prevarant ojadio poljoprivrednike za 25.000 eura i tako dalje. To su samo neki od naslova u novinama i na internetu u kojim smo eto i mi pisali na našem sajtu www.poljoklub.com. Ljudi, sve više para o koje stoje na raspolaganju u agrosektoru. Tu je naravno Ministarstvo poljoprivrede, Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, IPARD konkursi i konkursi Svjetske banke. I što je veći broj i što je veća količina para, to je naravno i veći broj prevaranta. Zato oprez i pamet u glavu. Ima ih više vrsta i mi ćemo danas neke i da nabrojimo. Prvi tip prevaranata je onaj jednostavan, trivijalan, nerazrađen. To je znači kada neka osoba dođe i predstavi se da radi projekte Svjetske banke, IPARD-a ili projekte za mlade poljoprivrednike što u ministarstvu, što u pokrajinskom sekretarijatu. I naravno uvek vam kaže da on ima neku vezu i da će vaši projekti sigurno da prođu. I vi mu za to date pare i on naravno ode i više se nikad ne javi. I vi ostanete bez para i bez tog konkursa na koji ste želili da konkurišete. Da, nije čudno, stvarno, ima i takvih. Eto, lik u mojoj blizini, tu u mojom komšiluku, drži poljoprivrednu apoteku sa ženom. I verovali ili ne, on je verovatno preko te poljoprivredne apoteke prevario više poljoprivrednika i tereti se za prevaru od 25.000 eura. I da stvar bude još neverovatnija, mi smo svi u Bačkoj Palanci frapirani da je uopšte neko jednoj takvoj osobi ukazao poverenje, ne samo da mu piše projekat, već i da mu dao prilike od 1.000 do 2.000 eura za isti. I svi smo u čudu da su se neki poljoprivrednici upecali i ukazali poverenje jednoj takvoj osobi. I da stvar bude još gora, oni ne samo da su ostali bez mukom srčenog novca, već im je on i ugasio ono svetlo na kraju tunela, to svetlo u nadu da će da poboljšaju svoje poslovanje i unaprede svoje poljoprivredno gazdinstvo. Drugi tip prevare je sličan prvom. Isto, osoba obeća da će da napiše projekat i da će projekat sigurno da prođe u Ministarstvu poljoprivrede, Upravi za agrarna plaćanja ili Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu. I on u stvari stvarno napiše taj projekat, ali prevara je u sljedećem. Prva varijanta tog drugog tipa je da osoba za pisanje tog projekta uzme i do 10 puta više novca nego što je stvarna vrednost pisanja projekta. I to opravda sa time i tom činjenicom da treba tamo i tamo da podmaže toga i toga kojeg već treba da podmaže da bi taj projekat sigurno prošao. I naravno, on nema nikakvu vezu, uzme 10 puta više novca nego što je trebao, napiše projekat preda, projekat ne prođe i on to opravdava sa činjenicom da je puno imao poljoprivrednika, da je negde nešto zakočilo i eto kao, bit će sljedeće godine, pustit ćemo to sljedeće godine itd. A u stvari, reč je o prevari. Druga varijanta tog drugog tipa prevare je da osoba uzme normalnu vrednost za pisanje projekta, ali on onda traži od vas da mu date dodatni novac za podmazivanje. I šta se dešava? Dešava se isto
to da osoba nema apsolutno nikakvu vezu i samo vam je uzeo pare. I to naravno kad mu date pare za podmazivanje, tu više nema povratka. To je to, vi ste prevareni i kraj. I naravno ne možete dokazati da ste mu dali taj novac. Treća i četvrta varijanta prevaranata su oni najčešći prevaranti, odnosno procenat prevaranti. Prevaranti koji vam pišu projekat ili mogu da vam srede projekat da prođe u ministarstvu, pokrajini ili upravi za agrarna plaćanja sa činjenicom da oni imaju vezu. I za tu vezu i za taj prolaz vašeg projekta na konkursu traže određeni procenat. I sada tu opet ima više varijanti. Treća varijanta je takva, znači da osoba se predstavi da ima vezu i da traži određen procenat, najčešće je to 20%, za prolaz na tom projektu, ako projekat prođe. I naravno, on nit luk jeo, nit luk mirisao, sede negde u nekom kafiću, ispija cijel dan kafe i čeka da vidi da li ćete vi da prođete na projektu. I kada izađe lista ko je prošao na projektu, on naravno ustane iz tog lepog kafića i dođe kod vas po svojih 20%. A naravno, sedeo je i ništa nije uradio. Četvrta varijanta je isto procenat varijanta, odnosno nadogradnja na ovu treću varijantu, s tim da vas ta osoba još pošalje kod svog nekog prijatelja ili rođaka da vam on uradi projekat. Zašto će on naravno da dobije svoj procenat od tog pisanja projekta? I naravno, pisanje tih projekata u takvim agencijama je za nekih 200 do 500 evra skuplje nego u normalnim agencijama, jer one moraju da plate procenat osobi koja vas je poslala. I tako da izgubite na dva mesta. Em ste skuplje prošli za projekat, em osoba apsolutno nema nikakvu vezu, ali ako prođete na listi, on će doći po svojih 20%. I da ne zaboravim, ukoliko niste do sada zapratili naš kanal, zapratite ga. Jednostavno kliknite na ovo ovdje dole dugme prati. I naravno lajkujte ovaj video i podijelite ga da ga što veći broj poljoprivrednika vidi. Jer je sve veći broj prevaranata. Pa da i ostali poljoprivrednici stvarno mogu da vide i da čuju šta je zajedničko svim tim prevarantima. A zajedničko im je da oni imaju vezu u Ministarstvu poljoprivrede, Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu, Upravi za agrarna plaćanja i da će vam oni srediti da vaš projekat prođe na konkursu. Pišite nam ovdje u komentarima i na društvenim mrežama šta vi mislite o ovome. I da li ste vi još čuli za neki drugi tip prevare? I da li vi imate nekog iskustva sa prevarantima? Hvala vam. Pamet u glavu, hvala na gledanju i pozdrav.